E, da, najavili smo sasvim drugačiju temu u nastavku našeg jutarnjeg programa, a evo o čemu ćemo govoriti. Navala na kuće, odobren novac za kupovinu još 81 seoskog domaćinstva. To kaže naš sledeći gost, Milan Krkobabić, ministar za brigu o selu. I to će biti tema našeg razgovora. Dobro jutro. Dobro jutro. Mora se priznati da je mnogo prijatnija tema od ovih prethodnih koje smo jutros imali, pa smo hteli odmah, gospodine ministre, da vas pitamo. Danas je Međunarodni dan žena sa sela. Po vašem mišljenju, kakav je položaj starih na selu, naročito žena? Da li se bitno razlikuje od žena u urbanim sredinama Srbije? Iskren odgovor, jel da? Naravno, kao i uvek od vas, što očekujem. Zašto mlade žene i devojke idu u grad? Očito da zaključuju da im je u gradu daleko, daleko bolje. I evo ga, odmah odgovor, jednostavan, prost. Naravno da je neuporedivo lakše, ugodnije, bezbednije, optimističnije živeti u selu. Ja u selu, u gradu. U ovom momentu. Ali treba da razmišljamo šta sutra. I to sutra... Upravo je počelo sa ovim kućama, sa ovom dobrom najavom. Polako, ali sigurno neki ljudi, ajde da kažemo mladi ljudi, zaključuju da im vredi i ostati u selu. Možda su zainteresovani. Možda je i ova korona učinila svoje. Možda je selo ponovo in. Ali evo, da kažem jedan bitan podatak. Zapadna Evropa, Francuska, taj proces selo-grad je globalni proces. A i kod nas je to postao trend. Ali vidim tamo da su podaci da je zastalo. Prvi put, posle nekoliko decenija, Francuska recimo beleži pad. Imamo više ljudi u Francuskoj koji iz grada odu u sela nego iz sela u grad. Evo i to je nešto. Neka statistika, ali sad... Statistika je statistika, život je život. Da. Konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu kuće je još uvijek u toku. Znamo i svedoci smo da postoji ogromno interesovanje i da je veliki broj prijavljenih. Da li ste očekivali ovaj takvu navalu, da kažem? I jesmo i nismo. Ali neko je ipak grudvu napravio. Sad da otkrijemo tajno, evo pre početka emisije ja sam rekao, ostado smo mi po strani, a to ode. Pa jeste, ali neko je morao da napravi grudvu. Jednostavno je krenulo. Ali to znači da je uspešno čim je odziv toliko interesovanje. Znači da ste pogodili ono što je... Izgleda da jesmo. 30-ak zahteva dnevno stiže. To je baš dosta. I to je na mesečnom nivou, recimo, bit će u budući oko 900.000 i nešto više. Ali ako znamo da ima 150.000 praznih kuće u Srbiji... Znači, bit će manjak praznih kuće. Onda nam treba, ipak nam treba vremena, ali krenulo je. Krenulo je zaista dobro. Lokalne samouprave su uradile sve ono što je neophodno. Objasnili su ljudima, izlaze im u susret. Imamo mi tu sad i nekih objektivnih problema. To su imovinsko-pravni odnosi. Pogotovo u južnim delovima oni nisu raščišćeni. I onda te kuće koje bi domaćini hteli da prodaju... imamo otežan posao. Da, nedefinisano vlasništvo. Nije izvršena legalizacija, vlasništvo nije definisano, ali dobro, to radimo u hodu. Ima i drugih problema, ali ono što je bitno za ovaj program, jer vi meni dozvoljate da ja to kažem da je to misija. Naravno. To je malo šire, mnogo šire od programa. Jedno koji je kratkoročan. Prihvatamo sve. Gledamo kako stvari stoje na terenu, ispravljamo. I mi ćemo u narednom periodu, vi ste najavili dodatna sredstva. Ovo je jedna prilika sjajna. Vi imate ozbiljne teme, bezbednosne, kojima se bavite. One su na dnevnom redu upravo zbog toga što mi nekad davno, pre 10, 20, 30 godina, nismo razmišljali o ovim stvarima. Ovo je strateško pitanje. Olako su ljudi napuštali svoja domaćinstva, odlazili. I sad imamo prazne, puste krajeve. I nemojmo da se začudimo ako neko... Baci pogled na... Baci oko na to. Baci oko. Imamo mi dole trgovište. To je ključna tačka. Ja to ponavljam. Ne znam da li me neko čuje. Šta ako ti ljudi odande odu? A, trgovište, Davidovac. Šta ćemo onda da uradimo? A već su odlazili. Odlazili su u Karovukovo 45. 46. 7. Znači, moramo da se pozabavimo ovim. Ovo nije samo, znači, populaciono, ekonomsko... Ovo je i bezbednosno pitanje, izuzetno strateško važno pitanje. I to je nacionalna misija, znači, hoćemo
da učinimo sve da ni jedna prazna kuća ne ostane na teritoriju Republike Srbije. Koji delovi Srbije su najaktuelniji, odnosno gde bi možda s druge strane trebalo najviše obratiti pažnje i sprovesti ovaj program? Pa rekao sam, to su rubna područja, ali kompletno. Evo ja posle ove emisije idem u Banat, idem gore u Srpsku Crnju. Na teren idete. Vide na teren, naravno. Ali tu je... Više ste na terenu nego u kabinetu. Tu je Kuršumlje, recimo. To je opština koja ima 90 km dužine. A graniči se sa vrlo rovitim područjem. Trenutno je tu sa 40.000 stanovnika, poštovani građani Srbije, ima nas svega 15.000. To ćemo da promenimo sad. Evo, vi ste to lepo rekli i mi ćemo to da pokušamo. Evo imamo nekoga na vezi, samo da ne čeka naš gledalac, uvek veliko interesovanje za ovu temu. Dobro jutro, ko je sa nama, izvolite. Dobro jutro, Janko Krubik ovde iz Areca. Pozdrav. Ili imate pitanje ili neki komentar možda za naše goste? Ja sam dobio kuću ministarstva za brigu o selu. Ovom prilikom želim da se zahvalim i ministru i ministarstvu. I drago mi da takvi projektivosti postoje. Kakvi su vaši planovi sada? Jel nameravate možda i neke prijateljima nekim da preporučite da vam dođe tu negde u komšiluk ili... Naravno, ja sam i sad poručio i naravno kažem da je bolje da se vrate u selo, da se selo žive. Pošto je dosta onako situacija. Što se tiče stanovništva u selima, loše. Tako da svima preporučujem da se vratimo sad da žive zdravim životom. Epoh. Da želim takve akcije. Mi pitanje samo da li će se takve akcije nastavljati, da li će takvi projekti da žive i u budućnosti. Hvala vam mnogo. Imate još neko pitanje ili možda ste samo hteli taj komentar da podelite sa nama? Da li će ova akcija da se nastavljaju i dalje? Aha, dobro. E, hvala vam. Da li će biti izdvojena dodatna sredstva, imajući u vidu da je ogromno interesovanje za ovu misiju? Evo, mi smo najavili neka dodatna, tako da... Jeste, ogromno interesovanje i evo, u sve ove događaje koje imamo, pre... Četiri, čini mi se, dana ili pet, predsednik Republike je izdvojio svoje vreme i sreli smo se i razgovarali smo i imamo, hajde da kažemo, njegovo čvrsto obećanje, spremnost, postoji politička volja. A znamo da on drži obećanje. Pa drži, naravno, ali ovo su strateške stvari. Upravo sam ih i doveo u vezu sa jednu sa drugom i mi ćemo na vladi Srbije, a onda i u rebalansu u Skupštini, predviđamo izdvajanje ne za 80, nego za još 100. Da još, da se to nastavi dugo godina. Znači, još 100 kuća u ovom periodu, a onda od iduće godine, u budžetu za iduću godinu, predviđamo znatno, znatno veća sredstva. Znači, misija se nastavi. Ne bi bila misija da se prekida. Sveli bismo je na jedan mali, ograničeni program činovnički u nekom ministarstvu, kakvih imamo... Sijaset. Ne, ovo je nešto posebno. Krov nad glavom jeste bitan, možda za neke i presudan, ali šta dalje? Da li ste možda razmišljali o tome na koji način, da kažemo, obezbediti egzistenciju ljudima koji se odluče da svoj život započnu na selu i kasnije ga nastave prenose na generacije posle toga? Krov nad glavom, redovna i sigurna zarada. To je vaše pitanje. Kako do nje? Ali evo i tu smo imali jedno malo iznenađenje. Većina tih ljudi koji su konkurisali već su imali jasne planove čime će se baviti. To znači, niko nije konkurisao, a da nije razmišljao čega će da živi. Imamo i programere, i arhitekte, i profesore. Imamo čak 6, brojao sam, profesora filozofije. Uglavnom su to gospođe koje rade u osnovnim ili srednjim školama, prosvetni radnici koji su konkurisali. Ali... na tome ne smemo da ostanemo. Znači, moramo da im pomognemo. Za iduću godinu, znači, planiramo sredstva za otvaranje porodičnih preduzeća, zanatskih radnji, starih i novih zanata, trgovinskih radnji, trgovačkih radnji, znači i nešto što je potpuno primereno danas pojedinim delovima Srbije, etnoturizam. Hoćemo da pomognemo sa određenim programima, izdvojit ćemo finansijska sredstva, znači, uporedo, ti ljudi koji konkurišu za kuće moći će da računaju i na ovu pomoć. Tu se nastavlja u stvari. To je nešto, recimo, slično Italijanima. Imao sam neke razgovore skoro, oni to rade u Italiji. Oni daju 30.000 evra za jednu kuću na Siciliji, ko reši da otkupi, i daju im pomoć tom mladom poljoprivredniku od 700 evra mesečno.
To su znači izuzetno stimulativna sredstva da ti ljudi se opredele. I na taj način se razvija i Srbija u celom... Ne, ovo sam vam govorio, primjer Italije. E, sad, mi idemo, primjereno nama, složit ćete se da je 10.000 evra u odnosu na njihovi 30 za naše uslove. Sasvim dovoljno. Da, ali ono po čemu ste vi prepoznatljivi, to su dve jako bitne stvari. Jedna je vaš dogovor sa predsjednikom Srbije vezano za rast penzija u skladu sa da prate ovaj rast plata. Imate obećanje predsjednika da će to tako biti, a to je jedna od vrlo bitnih stvari za egzistenciju najstarijih naših građana. I zadruge me strašno interesuju. Ali ajmo gotovo kod ovog prvog. Rast penzija. Nemojmo da to govorimo da je to rast. Možemo da govorimo o usklađivanju penzija, tako je. Usklađivanju sa onim iz čega su izvedene. A penzije su izvedene iz zarada. Koliko čovek uplaćuje i koliko dugo, iz toga se izvodi penzija kao ekonomska kategorija. Pitanje tog usklađivanja. Rešeno je švajcarskom formulom, a to znači ukinuli smo arbitražu. U prevodu. Niko više u Srbiji ne može da kaže penzije će da rastu toliko i toliko. Ne. Postoji formula koja kaže na takav i takav način se obračunava. To je najpravedniji način. Tako je, ali onda smo konstatovali da ta formula nije baš savršena. Tom formulom zarade idu recimo 10,6, penzije 5,9. Je li to račun za četvrti razred osnovne škole? Razlika postoji. Kako bismo rekli, utekoše zarade, ostadoše penzije. To je prva nelogičnost te formule, ajde ne, slabost, da tako kažemo. Druga, to usklađivanje se vrši sa podacima koji su iz prethodne godine. To je istorija. To je nešto što je prošlo. I treća slabost, to je ako penzija raste sad recimo 5,9 na 100.000, to je 5.900. A onome na 10.000 dole poljoprivredniku, o kome pričamo, ili ženi na selu, to je svega 590. To su tri slabosti. I tu je onda taj razgovor koji je bio. Predsjednik je apsolutno podržao inicijativu. Ovo je sad već politička priča. Moje političke opcije, PUPS-a, ono za što smo se zalagali, da se korekcija, usklađivanje penzija veže sa rastom zarada. Ne sa 50%, kako se sad to uračunao u švajcarskoj formuli, nego da se prilagodi, da se primakne do punog iznosa rasta zarada. Ali i vaša inicijativa... Samo da dovršim ovo, da nas gledalci znaju. Znači, da onoliko koliko raste zarada učitelju, vojniku, policajcu, svakom onom u državnoj upravi, podrazumeva se, toliko treba da raste i penzija njegovom kolege koji je u penziji. I to je potpuno jasno. Ali nije jasno knjigovođama. Pa dobro, eto, tu ste vidim. Dobro plaćene knjigovođe kažu, pa ljudi, to košta. E sad, ja mogu da im odgovorim jednu stvar, gospodo, prijatelji, dobro plaćene knjigovođe, vi ne možete da vodite politiku ove zemlje. I nemojte zakidati penzionerima. Knjigovođe ne vode politiku. Političari su tu, političke opcije su tu, oni ljudi koji su dobili poverenje naroda. I tu nema priča. A i vaša inicijativa o socijalno garantovanoj penziji je također jedna od stvari u kojoj ste se dogovarali. Pa jesmo, ali to ćemo, evo, dan žena na selu, jel? Tema je danas vrlo bitna. Tako je danas, da. A većina tih žena nema ni penziju, niti bilo koji vid primanja. Kažu da ih je gotovo 60% na selu koje nisu obuhvaćene sistemom penzijskog osiguranja. Naša ideja je da sve te žene na selu, ne samo žene, nego i muškarci, ali i u gradu, stariji od 65 godina, koji nemaju penziju, nemaju nikakav vid socijalnih davanja, niti izvora egzistencije, dobiju garantovanu socijalnu penziju. Evo sad nas slušaju i to je jedno dobro obećanje. Nemojte me prekidati. Ovo je za njih ključno. Sačekat će i oni. To je negde na nivou od 100 evra. To je najbolja vest za te ljude danas, pogotovo na selu. Koliko smo blizu toga? Veoma smo blizu. To je opet stvar političkog dogovora, našeg opredelenja kakvu državu pravimo. Da li socijalno pravednu ili državu koja
ima neke druge interese. To bi zaista bio socijalni veliki korak. Nadamo se da će se i ostvariti. Evo, izvinite što ste čekali, ali zaista je ministar, evo, rekao neke bitne informacije koje nadamo se da će... Vredelo je da se čuje, jel? Jako obradovati je naše gledalce. Dobro jutro. Kažem još jedno, izvinite što ste čekali. Ko je sa nama? U programu ste, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav od Nadice iz Niša. Pozdrav za Niša, jel imate pitanje možda za ministra? Da, pa želim da se zahvalim PUPS-u, pre svega njegovom predsjedniku Milanu Krkobabiću za sve što čine da zaštite penzionera i nadam se da ćemo ubrzo, da ćemo ubrzo doživjeti da penzija prate plate. A pitanje za gospodina Krkobabića glasi. Poznajem mnoge žene koje su bile domaćice, podizale su vaspitavale djecu i nisu uplaćivale u PIO fond. Pa mi je jedini spas za njih bi bio predlog, bio bi vaš predlog da se uvedu ove socijalne penzije. I evo da, vi ste verovatno bili na vezi dok smo mi tome pričali. Čuli smo jednu domaćicu. Čuli smo i razlog, evo, znači nemaju izvore prihoda. Takva su vremena bila. Ali ima jedna interesantna stvar. Ovo smo mi uvidjeli, kad kaže mi, vi, ja, svi skupa, naravno nismo bili tad deo vlasti, ali to nas ne opravdava. Ovde nije poenta ko je kad bio vlast. Strategija o starenju 2006. do 2015. je predvidela uvođenje tog instituta socijalne ili garantovane penzije, ali ga nismo realizovali. Znači, ovo nije izum. Sad, evo, nekom je to palo na pamet. To je u 100 zemalja u Evropi, u svetu. Nedavno su Hrvati to uradili. I oni su tu dali negde oko 100 evra, zato ja i stojim kod stanovišta da bi to trebalo da bude tih 100 evra, pa bar evro plus u odnosu na njih. Pa ćemo posle videti. Moramo da završavamo, ali uvek mnogo tema. Morate da nam obećate da će doći opet. Moramo o zadrugama da pričamo, gospodine ministre. Pa evo, da ne ostanemo dužni u jednoj rečenici. Znači, konkurs za zadruge je završen. Komisija izuzetno kvalitetna na čelu sa profesorkom Vasiljević će već negde od 21.2. da zaseda i ja računam nekih 60-ak zadruga dobit će ponovo bespovratna sredstva. Novo zadruge 7,5 miliona dinara, postojeće 15 miliona za sve ono o čemu smo govorili. Zadruge nastavljamo, misiju popunjavanja praznih kuća također nastavljamo. I mi vas ponovo očekujemo. Sa lepim vestima. HEP je tu, mi smo tu, Srbija je tu, jel? Naravno. Evo, idete sad na teren pa ćete nam sljedeći put i vesti s terena ovako preneti ovdje kod nas u studiju. Hvala vam još jednom što ste bili naši. Hvala vama. Posle kratke pauze nastavljamo jutarnji program.